Nastavljamo jutarnji program. Goran Vesić, zamjenik gradonačelnika Beograda, ovoga jutra naš gost. Gorane, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, Zapad montira afere, Vučić je najbližim ljudima. Hitno pokrenuta operacija Omča. Na udaru su Nebojša Stefanović, Andrej Vučić, Zlatibor Lončar, Ana Brnabić i Goran Vesić. Ja ti primećuješ neki obruš koji se steže oko tebe, uglavnom na jednoj televiziji tebe napadaju. Pa dobro, to se dešava na N1 i N1 je očigledno zadužena u tom planu za napade. Ne, za svakoga je neko... Za napade na mene, očigledno svako ima nekog za koga, od nas za koga je zadužen. Znate, to mene ništa ne čudi i to je nešto što, kako to kažemo mi ovako koji smo išli u vojsku, to vam dolazi u rok službe kad se bavite ovim poslom. Jednostavno, nikome na zapadu, a i nikome očigledno u Evropi, kad pričamo o EU, ne odgovara jaka Srbija. Nikom ne odgovara da jedna mala zemlja može da bude nezavisna i može samostalno da vodi politiku, a mnogim ne odgovara i to što se Aleksandar Vučić na ovaj način uspješno bori kad je u pitanju rešavanja problema Kosova i Metohije. I čak i oni koji nemaju ništa protiv naše vlasti bi volili da tu bude neka koalicijna vlast, pa bude tu 3-4 stranke, pa da onda mogu da ucenjuju i kako se to inače već radi. Da diriguju, da formiraju vladu. Kako se ranije radi. Znači, najviše vole kad je slaba vlada, kad nema podršku u narodu i oni će arbitrirati. Velike sile uvek vole kada su u pitanju mali narodi da ne imaju jake vlade. Jer ako imaju jake vlade, onda te jake vlade mogu samostalno donose odluku, a to velike sile ne vole. I Aleksandar Vučić se već dugo već nalazi na udaru iz prostog razloga što je on stvorio jaku Srbiju. On je stvorio Srbiju koja je zemlja nezavisna, koja je postala ugledna u međunarodnoj zajednici ponovo, koja ima najveći ekonomski rast u regionu, koja je imala prošle godine 3,8 milijardi priliva investicija, a Bosna i Hercegovina, Albanija, Severna Makedonija, sve zajedno nemaju oko 3 milijarde i 600. Hoću da kažem, i takva Srbija naravno da ne odgovara mnogima. A naravno da u tom slučaju ne odgovara Aleksandar Vučić. On je personifikacija te politike. Tako da to mene ništa ne čudi. Lakše je da se jedan po jedan od njegovih saradnika satanizuje. Teško je napasti Aleksandra Vučića zato što Aleksandar Vučić ima najveću podršku političku u modernoj istoriji. Ima podršku preko 50% građana. I svaki napad na njega, vidite da su pokušali preko raznih, od Đilasa do Vuka Jeremića, svako od njih se, kako kažem, niko njih ništa nije uspio da uradi zato što oni naista ne mogu da nisu ni do kolena Vučiću, ni po tome koliko on radi, ni po tome kako razume politiku, ni kako vodi zemlju. Tako da, očigledno sada se fokusiraju na njegove najbliže saradnike i sada očigledno treba napadati njegove saradnike i tako u stvari pokazivati da on nije sposoban da vodi zemlju. To im je plan. I to je jasno kod on. Analitičari komentarišu da su u stvari ovdje dva pitanja. Mogu li afere da naškode Vučiću i mogu li da pomognu opoziciji Vučiću? Mogu da naškode, a opoziciji ne mogu da pomognu. E, to se slažemo. Opoziciji pogotovo se ne može da pomogne. Ovako kakvi su, nisu u stanju da urade ništa. I to je apsolutno sigurno da su izabrali pogrešne, kako da kažem, političke igrače, jer oni nisu stvarno sposobni. Ne znam da ste gledali pre neki dan onog jednog od opozicionog lidera Sergeja Trifunovića na toj televiziji koju ste vi pomenuli. Čovjek nije bio u stanju da kaže jedan zahtev koji on ima prema vlastima. I na kraju se radio da je došao ujutru, da mu se još spava i tražio kafu. Mislim, to vam je jasno. Ko danas se bavite politikom, valjda zna. Ali jedan ne daju ni čašu vode, a kamo li kafu. Ovdje daju pekara, pančeo, može sve. To je tačno. To je tačno. Tako da hoću da vam kažem. Evo recimo, ne treba Vučić da rastura opoziciju. Evo, poslije ovih prisluškivanih razgovora, Vuk Jeremić u teškoj paranoji. Đilas mi smešta seks aferu. Očekivalo se da će oni napasti da Vučić, tajne službe Srbije, stoje iz ovih prisluškivanih razgovora. Međutim, i njima je jasno da to nije tačno. Pa da vam kažem. Nego da je to međusobni obračuni gde se ruši Vuk Jeremić. Dragan Đilas je poznati neradnik. I Dragan Đilas je čovjek koji nikada u politici, a i životu nije puno radio da bi napravio neki veliki uspeh. On je, kao što znate, kao mi je ušao u politiku i napravio je veoma brzo pare od 2004. do 2013. godine. Znate, sami o tome se pričalo. On je ušao kad je već dobijena bitka bio. Jeste. I on je čovjek koji nikada apsolutno nije radio i možete da vidite da on u stvari razume politiku da sve može da se kupi. Kao što je radio u medijima, kao što je kupovao televizije, kao što je prodavao sekunde, tako on razume politiku. Kupit ću poslanike, kupit ću stranku, kupit ću nešto drugo. I on ne razume šta je politički rad. On ne razume da je politički rad steći poverenje naroda, imati određenu političku ideju i boriti se za nju. Pošto Dragan Đilas razume da sve može se kupi, on bi da kupi mesto lidera opozicije.
A da bi kupio mesto lidera opozicije, on mora da se skloni oko sebe razne konkurente. Jedan od njih jeste i Vuk Jeremić. Ja o Vuku Jeremiću nemam nikakvo dobro mišljenje kao političar, ali je činjenica da on za razliku od Dragana Đilasa ima političku stranku. Da je nekakvu stranku napravio. Znači da se potrudi da napravi stranku. Da je video sveta, da poznaje neke ljude. Očigledno je napravio stranku. Tako da prvi napad Dragana Đilasa je bio na Demokratsku stranku. On je kupio Demokratsku stranku. Videli ste pre neki juče, prekjuče, jedan poslanik te stranke iz Vojvodine priča o tome kako je za ne znam koliko minuta, u stvari jednim potisom, koliko zaradio kupujući stranku. Danas ta stranka, sve što je slegne njegov račun, ide Đilas u njegov privatni račun da vraća dugove Đilas. Znači on je kupio političku stranku. I sada tamo sprema nekog novog predsjednika, umjesto ovog Lutovca koji je strošno sprema, zajedno sa Dušanom Petrovićem, onog Zelenovića i Šapca, to mu je novi favorit, jer on u stvari ima ideju da, kako da kažem, kad je već kupio jednu stranku, da je potpuno preuzme. Drugi cilj mu je očigledno ova stranka od gospodina Vuka Jeremića i tu radi dosta sa ovim Nikolom Jovanovićem koga je potpuno preuzeo i koga sprema za novog predsjednika te stranke. I to se vidi. I finansijski ga podržava i on se više sa Đilasom nego sa Jeremićem i to jeste očigledno Đilasov plan. Kada to bude završio, on je u stvari kupio opoziciju. I to jeste Đilasov... Da vam kažem, a kada kupi opoziciju, a zašto to Đilas radi? Zašto bi neko kupovao preduzeće koje je propalo? Evo, pogledajte, znači zašto on nije tako, zašto bi neko kupovao opoziciju za koju smo svi sami zaključili da nema nikakve šanse da ugrozi Vučića? Ne, Đilasu to treba kako bi se zaštitio od krivičnog gonjenja. Jer kao što je ministar Stefanović... Znači ne može da hapsiš šefa opozicije. Kao što je ministar Stefanović saopštio, protiv njega se vode istrage zbog trgovine sekundama. Ja moram da vas podsjetim, Dragan Đilas je bio državni službenik. Kao državni službenik, njegova privatna firma u njegovom vlasništvu trgovala je sekundama sa javnim servisom, televizijom Srbije, to je došlo RTS-om, i sa studijom B koji u tom trenutku bio vlasništvu Skupštine grada koja je birala Dragana Đilasa za gradonačelnika. Ne pričamo o Happy-u, ne pričamo o Pinku, ne pričamo o Prvoj, ne pričamo o privatnim televizijama. To čak da kažemo, ajde, mogu, u stvari je da li će da radi sa privatnim televizijama ili neće. Ja pričam o državnim televizijama, znači ono što je pripada državi, gde on kao državni funkcioner nije smeo da trguje sa njima jer je to sukob interesa na kup. I to je, ako postoji klasični primjer sukoba interesa, to je taj sukob. I da ne pričamo poslovima sa Šolakom. E sad šta se dešava? Pošto je policija očigledno sve to istražila, pošto je ministar Stefanović saopštio da su utvrdili odgovornost ili da su utvrđili odgovornost Dragana Đilasa, vi imate prvo napad na ministra Stefanovića. Znači, sutradan se pokreće napad na njega i to naravno Đilas radi preko još jedne stranke koju je kupio, to je Boško Obradović. Taj Boško Obradović je, mogli ste da vidite, on je, sećate se Boško Obradovića pre godinu dana, srbenda, nacionalista, inače to je sve, kako kažem, foliranje, tog nema, znači, on kad mu priđe, to on pobegne. Znači, a onda, da su Dveri odavno njegova stranka. Jeste videli kako ga je Đilas pripitomio? Eno ga u američkoj ambasadi, finje, znači on je sad postao, kako kažem, više američki orijentisan nego Dragan Đilas. Znači, to je tako ga, i to je još jedna stranka koju je on kupio. Kupio je Dveri preko Boška Obradovića, kupio je Demokratsku stranku, odavno već posjeduje, samo je da instalira tu još neke svoje ljude, kupio je, sada kupuje očigledno Jeremićevu stranku, a to sve Đilasu treba da bi sebe zaštitio od krivične odgovornosti, kako bi sutra mogao da kaže, ej, pa vi mene napadate zašto je lider opozicije. Nije zato što je krao. To što je krao, on je to krao, to nema veze. Ali on sad je napadnut zato što je lider opozicije. I to je ta zamena teza koja Đilasu treba. I zato Đilas očajnički troši pare ne bi li pokupao opoziciju i zato su svi opoziciji na udaru od samog Đilasa. I to je nešto što ste u pravu. Da li on konkretno smešta ovo aferu ili ne, ne znam. Ali je činjenica da je on već izabrao novog predsjednika Jeremićeve stranke i to je ovaj koga je već kupio, to je ovaj Nikola Jovanović. I Jeremić će polako otići u istoriju, jer Dragan Đilas ga šalje u istoriju i to je suština. Ti si čitao te prisluškivane razgovore koji su bili u novinama? Pa nešto sam u tih, video sam na YouTube-u, sam video dva ili tri ova neka razgovora. Ono što mi je zaista zasmetalo, te dva savjetnika, tadašnje, ta dva predsjednika, tada je bio Jeremić savjetnik Tadićev, Tadić je bio predsjednik Srbije, a Roćin savjetnik, mislim, predsjednika Crne Gore, kažu, da sad ne pominjem reč, majku i Srbiji i Crnoj Gori. Mislim, to je stvarno ružno. Jer valja su postavljeni, prvo to ne smije se priča, a drugo, valja su postavljeni da štite. Vidi se da se prema narodu ponašaju kao stoka. Naravno, ne samo narodu, nego prema državama koje su ih izabrali, od koji deprimaju platu. Valjda moraju da brane interese tih država, svako svoje.
Ne, oni se to sprdaju, to je kao lepo, to smo. To vam samo govori o tome kakvi su to ljudi. Evo, ti si na udaru SBB-a, oni vrlo ovako objavljuju ružne komentare za tebe na N1, da si ti u nekom šahtu, da šalješ pretnje. Ja sam ulazio u šahtu, nisu oni to sakrili. Ja sam ulazio u šahtu da pokažem... Čekaj, sad da vidimo. Znači, to nije ništa metaforično. Ne, ja jesam. Čekaj, ajde sad, doneo si materijal da vidimo. E sad. To nije ništa. Da, u šahtu si bio. Tako je, ja sam bio u šahtu da bi otkrio šta radi Dragan Šolak, kralj kanalizacije u Srbiji. Pošto je on od medijskog magnata postao kralj kanalizacije. Sukob, odnosno napad N1 na mene potiče od sukoba koji ja imam sa privatnim vlasnikom te televizije, to je Dragan Šolak. Čekaj, govori se da je to bio Soros, da je sad jedan britanski fond, KKR, David Petrov. Ja ne znam što je sve bio Dragan Šolak. To je stiglo do 2 milijarde i 600 miliona evra. Hvala Bogu, nikad ga u životu upoznao nisam, ali ono što znam za Dragana Šolaka, to je. Gospodin Šolak je počeo kao pirat. Znači, on je počeo tako što je švercovao kasete Stilandije iz Hong Konga i prepakovao u Kragujevcu i preprodavao. I tako su počeli razni, a i oni između ostalog. Onda je krenuo da nelegalno postavlja kablove po Srbiji. To je tako trajalo do 2000. godine, kada je uzeo pare od Soroša prvi put tačno i počeo da pravi kompaniju, kupujući neke male kompanije. A onda je gospodin Šolak postao projekat kojim treba da se kontroliše. Kako je moguće da je SBB dobio licencu bez para? Ne, sad vam kažem. Tadašnji ministar telekomunikacije, ja sam ga pitao zašto mu je dao dozvolu SBB. Na ko je bio ministar? Kasnije predsjednik Srbije. A, Boris Tadić. I on je rekao, evo, hoće Soroš da nam pomogne, evo, mi smo bili zatucani van vremena i prostora u vreme Miloševića i sad da bi bila sloboda protoka informacija da nam oni daju kako se živi na zapadu i oni žele da nam pomognu. I da je to humanitarna pomoć, a ta humanitarna pomoć je odmah došla do 260 miliona, pa 1,6 milijardi i sad do 2,6 milijarde, a Srbi nisu platili ništa. To je ono što vam pričam. Znači, Dragan Šolak je polako postao instrument za kontrolisanje medija u Srbiji. Znači, u njegovu se kompaniju ulaže, njegova ukupuje razne male kompanije, uglavnom piratske kompanije, tako ova Aleksandra Subotić, koja je sada direktorka United Grupe, došla kod njega, bila sekretarica u toj piratskoj firmi, pa sekretarica kod njega, pa sada direktorka, a kupuje male piratske firme i onda pravi kartel sa svim drugim kablovskim provajdorima protiv Telekoma. I jedni i druge ne napadaju. A optužuje Telekom koji se brani. Tajne ugovore pravi sa njim u kupovini, jer ne sme da izađe na antimonopolsku komisiju, zato što zna da neće dobiti saglasnost, i uništavaju Telekom. Kada je Telekom se probudio, i to se radilo i uz pomoć ljudi iz Telekoma, i uz pomoć ljudi iz države, nije tu samo bio Boris Tadić, tu je bio i Velimir Ilić, tu su bili razni ministri koji su dozvoljavali Šolaku da se širi kao rak po Srbiji i da pravi da polako preuzima medijsku, kako kažem, medijsku scenu. A oni su to pravdali da je to dobro za Srbiju. Dobro je samo za Šolaka i za ljude za koje rade. Ali hoću da kažem, a onda je došlo u situaciju da su u jednom trenutku počeli da ucenjuju televizije, kao što je ova televizija, kao što je druga televizija. Mi znamo šta preživljamo. Jer je on postao dovoljno veliki da sad možda kaže vas neće biti u programu. I to je suština priča. A onda Šolaku nije bilo dovoljno, nego odlučio da sada počne da ucenjuju televizije kroz reklamne sekunde. Pa je kupio Direct Media od Đilasa, pa znate da ona priča sa onom zgradom koja je preplaćena i tako dalje, to možete vidjeti koliko je vredilo u knjigama, koliko je plaćena, to je očigledno bilo neko pranje para, ali nevažno, ali suština je u tome da sad, znači, osim kablovskog provajdera, on postaje najveći vlasnik reklamnih sekundi, što direktno utiče na program televizije, jer televizija živa u sekundi. Pa onda polako kreće u medije. Pravi N1, zajedno sa Đilasom pravi još jednu televiziju i pripremaju se za kupovinu TV Prve i O2. Umeđu vremenu kupuju televiziju u Bosni, Hrvatskoj i Crnoj Gori kako bi imali ceo paket i kako bi mogli čitav paket da ponudi da kaže ovo mi sad kontrolišemo ceo Balkan. Samo zato što su sprečeni, što vlasnik televizije... Imaju novu u Hrvatskoj, novu u Crnoj Gori. Bosni i u Crnoj Gori. Jeste. Prema tome, znači to je bio jedan čitav projekat u kome Đilas, ovako kako smo pričali da preuzima stranke, znači treba da preuzme medijsku scenu Srbije, a onda putem medija treba da dođe na vlast, da Šolak bude glavni ekonomski, kao kažem, da vodi ekonomiju zemlje, da Đilas vodi politiku zemlje, a da dođu na vlast bez izbora, jer njima građani ništa ne znače. On će da kontroliše medije, puštaće vesti, to je čitav njihov plan bio. Kada je država Srbija odlučila da se odbrani od toga, kada je Telekom
počeo da se brani. Kada je Telekom kupio od kablovske operatere, koje je inače Šolak pre toga hteo da kupi, onda sve što je Šolak trebao da radi... Krenuli su napadi zbog kupovine prve i 0-2. I tu počinje čitav problem Đilasa i Šolaka, su ogromne pare uložili u kontent, a očigledno plan nije uspeo do kraja, jer na kraju tog plana je bilo rušenje Vučića, postavljen je, kao što je postavio onog Lutovca u Demokratsku stranku, onog koji ne zna ujutro da se probude, ne zna da kad ga pite koji je dan, on ne zna koji je dan. Tako je to trebalo da postavi nekog takvog tipa, još nekog poput Borisa Tadića da bude predsjednik Srbije. Đilas vam vodi državu, ovaj Šolak vodi ekonomiju i to im je bio plan. A sve rade uz pomoć medija koji kontrolišu. E sada, kada smo počeli tim da se bavimo, ja sam onda kao neko koji je odgovoran u Beogradu za ekonomiju grada, počeo se bavim time zašto postoje optički kablovi u našim toplanama za koje mi ne dobijemo ni jedan dinar. Pa sam pozvao direktora toplane da ga pitam, dobro, aj sad mi reci za ove optičke kablove što ima SBB u tvojoj mreži, da li smo mi ikada dobili jedan dinar? I on mi je rekao... Evo, recimo, to je u šahtu. I to se vidi, i to se... Ne otkrivamo šta radi Šolak, kralj kanalizacije u Srbiji. A to je kao onaj Splitter. One što je u kanalizaciji. I Ninja Kornjače. Jeste, samo što smo Ninja Kornjače, Žila, Subotička, Čosić. Pre 20 godina su raskopane ulice centra Beograda i kroz kanalizaciju postavljene optičke kablove. Bez koferčeta ništa. Znači, tako je. E sad ja pokazujem kako su postavili kablove. To su vam, to vam je, mi smo otkrili skoro 60 km kablova. A jesi znao ti da je ovo bilo? Ja nisam znao. A onda su oni pokazali su 120 km kablova. I onda na to što kad sam ja otkrio to i rekao koliko ste para platili Beogradu, dobijam pre dva dana odgovor SBB-a koji kaže mi imamo neke papire, mi kaže imamo neke protokole. Ja ih pitam koliko ste para platili Beogradu? Je plaćena neka taksa, neka licenca, je nešto plaćeno? Dinar. Evo ja sad vas da pitam, kameraman ovde, vi, evo sad posle emisije da odete u prodavnicu, možda uzmete nešto ne platite, možda uzmete jogu da ne platite, možete struju da ne platite, možete da ne platite infostan. Znači, Šolak sve može da ne plati. Možda postoji 120 km kablova na teritoriji grada samo u toplanama i da ne plati ništa. A ste čuli dalje njihovo objašnjenje? Kaže, mi smo to postavili i dali mogućnost toplanama da koriste. Pa to bi isto bilo kako sad gospodin Marić ja napravili nelegalno autoput na teritoriji grada i rekli, evo mi napravili smo put, evo daćemo mi državi jednu žutu traku ne koristi i ona slobodno mogu da idu u vozila. A ostalo je moje. Ostalo je moje. Pa da li mi razumete tu logiku? To je neverovatno. Onda, nije to sve. Onda smo počeli da se bavimo stubovima javne rasvete. Evo, ovo su nam stubovi javne rasvete. E, sad, pokažite slike. Ovo su stubovi javne rasvete. Vesiću, ja ću da pokažem to dok će koleginica da vam zameni bubicu, a ne bude mi miniramo nešto ovde, to što mi sviđa. E, sad, da ne bude da mi radimo za SBB, za neku televiziju. Evo, da se čuje dobro. Ovo su stubovi javne rasvete koji pokazuju gde su sviti. Hvala, Kristina. Iza vidite hram Svetog Save. To su stubovi javne rasvete sa koji struju plaćaju svi Beograđani, jer se za javnu rasvetu mi plaćamo. E, pogledajte te kablove, umotane tu. Pogledajte šta radi. Koji su optički kablovi? Ovi što su umotane u krugu i u sredini imate pojačivač. Taj pojačivač troši struju. Oni kradu struju sa stubova javne rasvete. I tu struju plaćaju svi Beograđani. Znači, mi svi plaćamo struju da bi SBB radio. Čekaj, kako je moguće da se ne plaća EPS-u u struje? Pogledajte ovo, pogledajte još ovo. Kada ne znači da pokazuje ti komentariš. Pogledajte kako povezuju zgrade. Pa ne da je ovo normalno. Pogledajte, to su njihovi kabli koji... Ovo je na Vračaru zgrade. To postoji godinama. To ću vam pokazati što se... Ne, to postoji 15-20 godina. Ja sam to otkrio sada. Ali hoću da vam kažem, pogledajte kako opasno po bezbednost građana. Pogledajte šta rade, pa to je kao da su... Mi smo mislili da su to telefoni, da je to struja. Da ne pričamo o tome, da kada uđu u neku zgradu, zakače se na strujomer onih ljudi stanara i oni koriste struju od tih stanara i stanari plaćaju struju za njih. To vam je 7-8 evra mesečno po ulazu. Znači, stanarima još uzmu jedno koliko, jedno 100 evra godišnje na struju koju bi oni trebali da plati. Stanari plate, još im plate pretplatu i plate i struju za njih. To je krivično delo, to je krađa struje. I ja sam, i da vam kažem, gospodin Šolak je prodao svoju firmu, rekli ste sami, tu su KKR, BC Partners, tu je i BRD. Ja tvrdim i siguran sam da ti strani partneri Šolakovi ne znaju da su kupili firmu koja krade struju. A da li će oni da ovo biti krivično tužbe? Naravno da će biti. I to će podnećemo i krivične prijave, podnećemo i tužbe za naknadu štete. Ja vam tvrdim da partneri Dragana Šolaka ne znaju da ih je prevario.
da im je prodao firmu koja je polupiratska, da im je prodao firmu koja krade struju, da im je prodao firmu koja ne plaća svoje obaveze prema gradu. I ja ću zato i pisati, kao grad Beograd, narednih dana ćemo pisati i KKR-u i BC Partnersu i svima da ih pitamo da li znaju da njihov partner krade struju. Kao sam i BRD već pitao. I pitaću ih ponovo. Dobro, ali on se predstavlja da je ugledan biznismen, da igra golf, da, igra, da je građanin igra, sveta. Igra golf i vozi Falcon ne znam koliko miliona evra, a ne plaća struju. Znači, građani Srbije to treba da mu plate. I to je zaista skandalozno. I to je zaista nešto što je neverovatno. E sad sam vam dola nešto da vam pokažem. Kakav je to? Evo, Katarina pokazuje. Katarina, ovo. Ovo je naredba. To je naredba direktora Toplana iz 2009. godine. Te direktor Toplana 2009. godine naređuje da se prestane sa postavljanjem optičkih kablova u Toplanama, SBB-a. 2009. godine. Naređuje da se prestane. I znate šta se dešava? Kakva je reakcija bila na to? Ništa, povučena je naredba. A znate ko je bio tad gradonačelnik? Pa Dragan Đilas. Pa Dragan Đilas je bio gradonačelnik. Znači, ljudi iz Toplana su se borili protiv ovog. Ja sam ovdje donao... Kaže, naravno, zabranjuje svako dalje postavljanje optičkih kablova u toplovodne kanale. Ja sam donao čitav... Tako je, donao sam čitav niz papira, recimo ovo dopis iz 2003. godine, gde traže od tog KDS-a, to je ta piratska firma što je posle prerasla u SBB Šolakova. To je KDS koji je bio provider kablovskih traga. Da dostave sve dokaze o svim kablovima koji su postavili u elektranama. 2003. im traže Toplane. I to nisu uradili. A gdje je dozvola da se to... Nema dozvola. Oni su kao KDS imali neke protokole 90. za neke od tih mreža. To je odavno isteklo. Nemaju ugovor o korišćenju. Oni to koriste bespravno. I kao što vidite, Toplane su se borali i 2003. i 2009. i 2012. Pokušavale su to da zaustave. Direktori pisali naredbe, ali se uvek našla neka viša sila. Neko, ova ninja kornjača od ovoga. Dakle, ovo iz 2003. godine, se izvinjam, kaže, prema informacijama koje mi raspolažemo o stanju na terenu, preduzeće telefonija KDS, odnosno SBB Kragujevac, neovlašeno koristila trase podzemnih toplotnih instalacija za polaganje kablova u sklopu svoje KDS mreže. I da je ovaj ugovor koji je potpisan između tih preduzeća nije realizovan, pošto KDS telefonija nije ispunila svoje... A jesu li oni ponudili da reše, da plate obaveze? Pa imate iz 2014. godine, gde finansije Toplana kažu, evo to je ovaj papir, finansije Toplana kažu, nemamo nikakva saznanja o sklopljenom kompenzacionom sporazumu o stupanju našeg toplova za polaganje optičkih vlaka na kompaniji SBB. Napominjemo da je takav sporazum bio nezakonit. Najmanje po osnovu poreza na dodatu vrednost i zakon o porezu na dobit. To su sve dokazi koji govore o tome da su se Toplane borile protiv ovoga. A da je postala očigledno politička volja da Šolak napravi imperiju, ne plaćajući ništa, da bi mu firma došla do vrednosti od 2,6 milijardi. Ja vam sada kažem. A da li su oni ponudili da plate gradu oštetu? Ja vam tvrdim da strani partneri United Grupe, pošto vi, ako ste primetili, vi imate samo saopštenje United Grupe. Tamo nema ni predsednika, ni parola. Oni u svojim saopštenjima kažu nas napada činovnik Goran Vesić. Jeste, ja sam činovnik grada i činovnik građana. A šta ste vi? Prevaranti koji kradu struju. Ne, čovjek iz šaka. Šta je Šolak? Čovjek iz kanalizacije koji krade struju. I nema problema nikakve. Nek se pojavi negde. Nemate nigde ni sliku predsjednika United Grupe, nemate nigde ni sliku porparola. Subotička se krije, ovi su se drugi razbežali. Znači, to vam je, da vam kažem, to vam je tako, a onda pišu saopštenja kao United Grupa i on tvrdi na strani partneri United Grupe za ovo ne znaju. I zato mi sa svim dokazima šaljemo pismo stranim partnerima United Grupe i KKR-u i BC Partnersu i BRD-u s kojim sam već obavio razgovor. Kakve su njihove reakcije? I pitao sam ih da li oni kao Evropska banka za obnovu i razvoj pristaju da učestvuju, da budu deo kompanije koja krade struju, koja krade od građana Srbije. I to je nešto što ja neću dopustiti. I da vam kažem, mogu da me napadaju koliko hoće na N1. Mogu da prave serije, mogu da, ne znam, da predstavljaju priloge. Ja ću im naplatiti ono što su dužni građanima Beograda, jer to je moj posao. Kada budu oni su najavili televizijsku seriju o tebi. Predsjednik Vučić je rekao da je samo jedna emisija, da nije se... Da, nisam očekivano zaslužio celu seriju. Znači, da vam kažem, ako uspeju da smene Vučića, naravno i nas sve sa njima, onda će vratno da dovedu nekoga ko će da ih pusti da nastave da rade.
dok sam ja u Beogradu, morat će da plati. Dakle, slede prijeve, tužba za naknadu štete i krivične sudove. A i odgovara EBRD, BS partner. Ne, oni to nisu znali. I oni šta oni kažu? Ja sam EBRD to rekao, oni to nisu znali. Ja sam siguran da i BC partner i KKR to ne znaju. To su ozbiljne, da vam kažem, to su ozbiljne kompanije. Što mislite, da oni u svojim zemljama mogu da zamisle da neko to radi? Da li mislite, šta mislite? To su kompanije koje vrede stotine milijardi evra. Tako, da kompanije koje vrede stotine milijardi evra pristaju da kupe kompaniju koja ovako postavlja divljačke kablove. Oni to ne znaju. Ja vam kažem da... Oni misle da je to sve rešeno. Tako je. I to su kompanije koje su ozbiljne i koje nemaju predstavu šta Šolak radi. I kako Šolak, i to je na kraju poslednji problem, zloupotrebljava svoje privatne probleme sa Beogradom da bi napadala njegova televizija. Zloupotrebljava novinara, zloupotrebljava mediji na šta nema prava. Šta je bilo sa onim tvojim komentarom da svi izveštači N1 dobijaju zahtev da napadaju Grasko? To radi Jugoslav Ćosić. Jugoslav Ćosić je deo te klike koja pokušava da preuzme medijsku scenu Srbije. Jugoslav Ćosić, znate ga i sami bolje nego ja, on nije novinar, ali čovjek čelog života bio propagandista. On je poznat po tome, pošto vi novinar, znate kako to izgleda. Sad ja treba da dođem kod njega u emisiju, onda on, pošto se nikad nije spremao za emisiju, to ne zna da radi, onda on pola sata ranije zove, haha, ko najviše mrzi Vesića? Dragan Đilas. Sad on zove Dragan Đilas, daj mi nešto za njega. Onda mu nešto da, onda on to lupio emisiji, pa se posle izvinjava. Svaka druga emisija izvinjava, pošto je nešto promašio, rekao pogrešno i tako dalje. To novinar nije. Uvek je bio propagandista i uvek se bavio tim. Jugoslav Ćosić je vezan, prima nalog od Aleksandra Subotić, nekad direktno je Šolaka, i prenosi novinarima i svoje novinare dovodi u neprijatnu situaciju. Ja sam to mnogo puta rekla. Nemam ništa protiv novinara njeda. Nemam čak problem s tim da novinari imaju pravo da budu... Čekaj, tebi su novinari direktno i rekli kakav zadatak imaju, pa su... Meni je jedan... A tebe su optužili da si ti ušao u njihovu mrežu. Meni je jedan od novinara N1, odnosno zaposlenih, poslao taj mail. Znači, rekao im, pogledajte šta da nas straže da radimo protiv tebe. Nisi ti uhodio njihove mail. Naravno da sam to dobio i nikad neću reći kom je to rekao. Iako oni tamo sprovode istrage, ne znam koga sve nisu angažali da otkriju kom je to poslao. Ćosić je bio, ne znam, u delu, on dok je trezan, pošto on oko 10-11 više ne funkcioniš. Tako da su ove stvari. Znači, hoću da kažem, ja nemam problem da novinari N1 budu kritični prema gradskoj vlasti. Pravo svake privatne televizije da ima svoju politiku. Ja nemam nikakav problem s tim. I ja ću uvek reći šta mislim da je objektivno, šta nije. Imam problem sa tim da vlasnik te televizije, Dragan Šolak, zloupotrebljava i svoje strane partnere, zloupotrebljava to što ima problem sa gradom, što mi tražimo da plati obaveze koje su po zakonu i onda huška svoje novinare protiv gradske. To je nedopustivo. To ne može da se radi. Znači ćemo pisati i CNN-u, koji je inače dao franšizu za tu N1. Pa ćemo pitati CNN da li u Americi može vlasnik privatne televizije to da radi. A kakvi su odnosi? Šolak vam je, znaš, Šolak vam je državljanin Malte. On je građanin Evropske unije. Da sam ja u Briselu pitao ljudi iz Brisela, pošto mi imamo problem s jednim građaninom Evropske unije, on je više Srbija, čovjek otišao odavde, on je građanin Evropske unije, on igra golf, leti privatnim avionom, on je milijarder, sve po redu, svaka čast, to poštujem. Znači, i sad bi on da u Srbiji pravi pare, a da ne plaća. Ne može u Evropske unije da pravi pare, a da ne plaća. To sam pitao u Briselu. Recite mi, molim vas, da li može na Malti da se ovo ne plaća? Naravno da ne može. Prema tome, sve što plaća u Evropske unije, plaća će i u Srbiji. Ja nemam ništa protiv njega privatno, nemam ništa protiv njegovog biznisa. Hvala Bogu, u tome nisam učestvovao. Oni koji su učestvovali treba da se zapitaju šta su napravili i gde su hteli da dovedu Srbiju. Ali u svakom slučaju morat će da plati sve što treba obaveze sve prema građana Srbije. Znate koliko je Aleksandar Vučić insistirao da svako plati porez? I svako je platio porez. Zato što je to njegova obaveza da napuni državnu kasu. Da napuni državnu kasu kao što je moja obaveza da napuni gradsku kasu. I žao mi je što Šolak misli da sam mu ja i Boris Stadić i Velja Ilić, da možda i šta hoće. A da li slede tužbe? Ja sam rekao, bit će krivičnih prijava i bit će tužbe za naknadu štete. Hvala puno, pratimo priču pa ćemo vidjeti šta se deša. Hvala najlepše.